Jo, Drvo. Kako si mi, Jacksone? Evo, pravo da ti kažem, vrlo dinamično i odlično. Sjajno, Jacksone, sjajno. Kako je bilo sinoć, Jacksone? Napeto. Što se tiče čega? Što se tiče svega, Jacksone. Jako napeto. Kako se danas osjećaš? Vrlo lagano. To mi je drago, Jacksone, da čujem. Sve probleme od juče treba ostaviti tamo. Tako je, slažem se. Ti si jedan pametan momak i Drvo veruje u tebe. E, hvala, najzad neko da ceni moju iskrenost i poštenost. Tako je, Jacksone. Da li imaš nešto da podeliš sa tvojim drvcetom? Pa, voleo bi da... prvo, voleo bi da... pošto sam juče dao pare za oslobođenje i dao sam dosta viška, da ne bi bilo slučajno manjka, voleo bi da veliki šef bude pošten kao i uvek, pa da vrati kusur ako ga ima, a ima ga. I voleo bi da dobijem priliku da uveče pustim još neku možda svoju pesmicu. Voleo bi da... Jacksone, za pesmu sećaš se dogovora. Da. Jedna tajna, jedna pesma. Dobro. A što se tiče kusura? Veliki šef je uvek pošten. To mi je bilo. Ništa se ne brini, Jacksone. Ukoliko bude kusura, veliki šef će sigurno vratiti. Što se tiče tajne, jel mogu ja sad da kažem tajnu, a da dobijem uveče pesmu? Može, Jacksone. Evo ovako, tajna. Pošto ja nisam drukara, uvek ću govoriti svoje tajne. A tajna je da sam i drugo veče, a ne samo prvo, imao seks s Anđelom u izolaciji. Jacksone. Pa Jacksone, u izolaciji postoji kamera. Aha, tajnu koju ti ne znaš. Znači, ne tajna od zadrugara i svih, nego tajnu koju ti ne znaš. Tako je, Jacksone. Evo ovako. Prošli put sam ti rekao treću osobu s kojom bih volao da imam odnose. A sad mogu da ti kažem osobu u koju sam zaljubljen od prvog dana. Kaži, Jacksone. Ta osoba je najčasnija ovde, najpoštenija, najvrednija i najslađa. I nikad je ne bi ubrojao u sve ostale devojke i skrnavio njenu ličnost. Zbog toga je nikad nisam pominjao i zbog toga je nikad nisam startovao. A ta osoba je Andrijana. Jacksone, to će ostati naša tajna. Za večeras reci mi koju pesmu želiš. Pa, za večeras bi volao pustiš... Baš bi mi učinio kad bi mi dao dve pesme.
jer jedna bi me vrlo karakterisala, a drugu bi učinio svim ostalim zadrugarima. A možda ti meni da daš dve devojke u koje si zaljubljen? E, rekao sam ti sve. Bukvalno nema ni jedna. Šalim se, Jacksone, kada bi po tvojim devojkama puštali pesme, to bi bilo preko 100 pesama. Vrh si, majke mi. Ja bi mi učinio za dve. Jedna nije mainstream. Prvo, pustio, volao bi da pustiš pesmu Vodka i Martini. A drugu pesmu bi volao pustiš koja nije toliko mainstream, a govori o meni, a zove se Mladi Jacksone. Mladi Jacksone. Tako je. Biće učinjeno. Hvala ti najlepše na svetu. Pozdrav veliki. Hvala ti, Drvo, baš mi je drago da si izvalio sam pošten i racionalno. Vidimo se, Jacksone.